Opel Ascona, šta je ovo bre? Pa sve oldtimeri. Ascona u ovo vreme je bila ko Audi TT. Ne. A Astra? A to ko neki taksista srednje kvaliteta. Hoću bre da imam nešto što liči na auto, ovo je drešina. A i brat ostrica što je poginuo u njoj nije bio zadovoljan, pokoj da mu duši. Mada su ono je dobre, vidi kako Astra. Ali ne može, rekao sam do 2000 evra gledam, nema šanse drugačije. Čekaj, kako ja para uopšte imam. 400 evra, odlično. Ali stavio se mog Juga na oglas ovde i kad ga prodam imat ću 700. Dobro, i da ga spustim na 350, opet valja. Plus mikrotalas da ode za 3000 dinara, to zamenim u evre i može se raspolagati. A kredit? Dignem još 1000 evra i uzmem Passata Caravana B4. Jeste da kad dignem kredit od 1000 evra, vratim 1700 banci, još 500 evra ratim kamatu zelenašima od kojih sam pozajmio da vratim kredit, a pošto u Passata nema ulaganja, isplati se to za nekih 11 godina. To je to. Ajde vidim još malo. Čekaj da otkačim Passat B5, B6. Šta on je ova imena ko potezi u šahu? Skakač na F9, Passat na B5. Ajde vas bilji se, budale, ideš peške svuda jer ti Jugo nije prošao tehnički, truli brže od jetre. Ali opet, utegnut je trap. To moram da dodam na svoj oglas obavezno. Znači čekaj da označim i Bora, Passat CC, a što ne bi Tiguan i Turen. I za kraju Polo. Ali ne da ga kupim, nego da se sme koliko je mali. Vidiš, Mićo, ovaj Tiguan nije loš. On je ko neka Golf petica po interijeru, samo malo je dignut. Ma, di ću ženski džip ispred kafane parkirati, joj. Zna se da se iz kafane ne izlazi trezan, bez krivične prijeve i sa ženskim džipom. A cece, pa što kumuva, što da ne, mada, skupi. Ali vidi ovog, hitno. Bora 2004. godište, 3100 evra. Znači, mogu da ga spustim na 3000 sigurno. Ček da imamo, dakle, Busilegrad! Pa to je 2 dana autobusom ili 3 dana jahanja. Znači, spusti 2000 evra za put do tamo, da ne bije maler i kobok. A, fali para, majku. Čekaj, ve. Ako dižem kredit, zašto dižem ko neka sirotinja? Tignem lepo 3000 evra, imam i za more. A čekaj. Ako uzem auto, moram odmah veliki i mali servis za svaki slučaj. Aj ti, veruj, budali, nisu svi isti ko ja, dobrice. Znači, imam tu i prevod i registraciju. I čekaj, jel ima gume? Joj, piše da ima samo 2, znači moram još 6 uzeti, 2 letnje i 4 zimske. Znači, dižem kredit 5500 evra. A pa dobro, sad imam para. Čekaj da vidim neki BMW. 320D. A dobro, to je dizel. Ovo je 318. Restyling nije ni to loše, ali skupo za održavanje. Tu ti farode, to je 250 euro, onda nema sutomora. Čekaj bre, ako gledam BMW, ko još gleda trojku? Daj lepo peticu 520, onda može i dizel. Oooo, braćela skupo. A dobro. 530D. Odlično, evo ga taj. Crn ko katran. Mislim da ću da zovem čovjeka. Pa registracija 600 eura. Da dižem krediti za to. Pa to nema sud u svetu pogodiš samo kod nas po kubikaži. Voziš 45 godina star auto, 7000 kubika ima skuplja registracija nego za Mercedes S klasu koja je juče ispod Čekića iz fabrike izašla. Joj, državo! A Mercedes? Ja sam si smeo, majko, o, pogled ti koliko košta. Tu direktor banke vozi tako što podeli kredit u svim filijalama svoje banke i u svim filijalama drugih banaka. Bore, ja ne mogu da... Mada, vidi ovu S-klasu 2018. Vidiš ti šta je Nemac napravio. Da auto ide u 2 linije da ga drži na putu da ne može da skrene. Još ti mi izgovori kad uđeš u auto, ne moraš ni ruke na volanu da držiš, pa 360 stepeni kamera, pa električni podizači za spuštanje električnih stakala na sedištima koje masiraju bočne retrovizore. Divoća. O, majko, sve to je svi sveci. Vidi Audi Q7 kakvu liniju nazad ima. Ma, ovo je auto. Pogledaj ti kako to leže na putu. Mada je ovaj Audi A8L...
5.05.000 kubika, ba registracija ko nacionalni dug. Ako može cela vlada da se vozi u njima, o što ne bi mogu... Ja da se vozim, ja. Majke šest. Vidi, glečer bela boja. To treba preformati kad se uzme. To se lako prlja. Mada, ovaj BMW 760 LiM paket ne deluje da bi mi izdo na putu. Pogled sliku, bre, koliko ovaj čovjek garažu ima što prodaje. A ne, to je salon. O Bože, ja što... Potrošnja 42 litre na kombinovane vožnje, a na otvorenom putu manje. A dobro, kod kume put zatvoren, kopaju nešto non stop, znači to je još manje. Mada i ako zagusti, plin se danas za 40 minuta montira, a test traje i više godina. Čekaj, bre. Što stalno Nemci moraju? Pa jel mogu ja uzeti nekad nešto u životu da se ne pati narednih 15 godina? Gde su Japanci? Vidi, Toyotice što je lepa. Nema. Ti ga vidiš i vidiš da je to pouzdano. Svi teroristi voze Hiluxa na Bliskom istoku. Ako može pod punom ratnom opremom i neprijateljskom vatrom da pređe 1000 km pustinje, vala može i mene do buvlje pijace. A ružni su, prate, oj Japanci, koliko god da se napiješ. Žene se promeni i kad se napiješ, ali japanski auto, teško. Francuz? Jes, udobno, ali na kraju više sediš kući nego u auto. Oni kod ih lepe seletuju pun koliko se brzo raspadnu, ja to ne razumijem. Kažu, Francuz ide ko lađa. Pa naravno da ide ko lađa, burac, kada ga na kraju gurneš u reku. Ja sam čovjek domaćin, ne mogu ja to ušminkano. Pa kad sam domaćin, što ne pogledam nešto domaće? Šta se bre otuđujemo večito? Pa mi smo svi najveći neprijatelji. Daj bre Fijata da vidimo šta je Kragujevac izrodio. Šta je ovo samo dva modela na oglasu? A, ovo je Ferrari. O, Fiat, bre. Pazi, Marea, Idea, Linea. Bože, kakva glupa imena za auto. Napraviti Ikea, Una, Itea, prvi profil, parovi, šest, star. Panda, ne? Multipla, Jezus, Mario, koliko je ružna. Sećento, ne, sa tim kad udariš kjera pukne kladnjak i kjer ti još odgrize branik. Još imaš ulaganja, a kjer utegnut na putu. Fiat Grande Punto Nov Extra Extra Top. Vidiš šta kaže čovjek, livarijski besprekoran, ne trese, ne lupka, ne čuje se. Dobro, dobro. Fiat je jebik. Bravo i brava. Šta je ovo? Ovo je neka greška u nazivu, vjerojatno. Moram javiti ovime da to isprave na sajtu. Zbunit će se neko, sigurno. Alo? Da, Jugo moj. Aha, miriše, druže, kao Alpi. Natopio sam jelkicu oravačom. Pazi, top stanje. Trap, zategnut, aluminijumski niskoprofilne felne, sve četiri. Pazi, nema zemanci, vidi. To ti je tuningovan model, imaš viljušku za bodenu vrata da možeš da spustiš prozor. Od papira imam servisnu knjižicu i imam 500 dinara za policiju. Jeste? Da, koliko? Može, druže, može, šaljem ti adresu SMS. Pozdrav, živ bio, pozdrav. Alo, kume! Kaži Zregička, kume! Da, imam 8.000 dinara, imam, da. Čekaj me u suru amnezija i na ostri strelice. Ajde, vidimo se, kume, zdravo!